da pre svega ukažem na ozbiljnost situacije koju smo mi juče imali priliku da saopštimo ambasadorima zemalja Kvinte i nesporno je, svi mi znamo da sve te zemlje su podržale i priznale jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i ništa drugo mi od njih nismo ni očekivali, ali obzirom da se nalazimo u nikad težoj političko-bezbednostnoj situaciji u poslednjih 23 godine, jednostavno na nama je bilo da izvršimo i da uputimo molbu da oni preko svojih vlada jednostavno utiču da predsednik vlade institucija iz Prištine, gospodin Kurti, odustane o sprovođenju ove jednostrane odluke, a tiče se pre svega o registarskim oznakama i o ličnim kartama. Jer za mesec i malo više dana, jednostavno navršiće se godinu dana kada je gospodin Kurti poslao na prelaze Jarinje i Brnjak specijalne policijske jedinice sa dugim cevima, sa punom ratnom opremom, u oklopnim transporterima. Narod je jednostavno reagovao na tu akciju. Došlo je do tenzija i te tenzije i taj protest doveli su do privremenog sporazuma, a to je upotreba stikera koja i danas funkcioniše bez ikakvog problema. Smatramo da jednostrani potezi ne doprinose nikome, ne doprinose boljitku ni Srbima, ni Albancima, ni svim ostalima koji žive u ovom regionu i, nažalost, poslednjih dana imamo prisustvo etnički čisto albanskih jedinica, specijalnih policijskih jedinica koji vršljaju u opštinama sa većinskim srpskim stanovništvom. Imamo prisustvo raznih bezbednostno-informativnih službi koji očigledno pripremaju teren kako bi se ova odluka o registarskim oznakama i ličnim kartima sprovela kako su oni planirali od 1. septembra. Znamo da je zakazan sastanak za 18. u Brisel. Verujemo da će i međunarodna zajednica, a pre svega rukovodstvo države Srbije na čelu sa predsednikom države Aleksandrom Vučićem, tražiti i težiti nekom rešenju koje će da bude prihvatljivo i za Beograd, i za Prištinu, ali svakako koje će imati i biti u interesu naroda koji živi u ove četiri opštine. Apsolutno je neprihvatljivo i nesprovodivo sve ovo što vlada iz Prištine planira da sprovede. Narod na severu ne prihvata nezavisnost Kosova, koristi već nakon sukoba 23 godine dokumenta koje izdaju organi Republike Srbije, koriste registarske oznake koje takođe izdaju organi Republike Srbije i napomenuću da sa takvim automobilima registarskih oznaka KM možete da putujete bilo gde na ovoj planeti Zemlji osim južno od reke Ibar. Te tablice se ne kupuju na pijaci, već ih izdaju organi u skladu sa zakonom i propisima jedne međunarodno priznate države. Jednostrani potezi uvek su prouzrokovali tenzije, brigu, neizvesnost na severu Kosova. Tenzije dolaze iz pravca Prištine i ovaj požar koji preti da se rasplamsa treba gasiti u Prištini. Narod koji živi na svojim ognjištima gde su nam rođeni i pradedovi i dedovi i mi, gde su nam rođena deca i mi svi razmišljamo da ostanemo da živimo na svojim imanjima, u svojim domovima, ne može da uplaši niko. Ovde, u ovom trenutku, pre svega mislim da presudnu ulogu treba da odigra međunarodna zajednica, da sagledaju činjenice na terenu, realnost na terenu, kako bismo se svi vratili normalnom životu. Jer pre svega, složit će se i moje kolege i svi normalni ljudi, da sukobi ne doprinose nikome, nama su potrebni mir, nama su potrebne nove fabrike, nova radna mesta, nama su potrebne investicije. Ponavljam, srpski narod ne želi nikakav sukob,
a verujem da i običan albanski narod ne želi nikakav sukob. Ne trebaju nam tenzije. Verujem da je ovo jedino moguće rešiti za stolom. Jedino primenjivo rešenje je rešenje kada dođe do kompromisa između Beograda i Prištine. Ubeđen sam da će rukovodstvo države Srbije, kao i mnogo puta do sada, učiniti sve da sa međunarodnim partnerima odvrate vlast iz Prištine da sprovodi jednostrane odluke.